завіса. Като че мене врата, трема ме хвата. Не могу се брани, тебам адвоката. Upravo sam krenula na trening, planiram da odradim donji deo tela, da radim zadnjicu i noge. U principu planirala sam da radim sa većim kilažama, tako da to ću vam sve sada snimati. Sada je 9 sati ujutro, ja sam odmah ustala, krećem na trening, s obzirom da posle imam obaveze, tako da idem da ga odradim na prazan stomak i posle ću da doručkujem. Tako da, leg day. Uzela sam ovaj Noko BCAA, ovaj je bez kofeina, s obzirom da sad odmah ne idem kući jer imam neki sastanak, tako da neću moći da jedem, a jako sam gladna, zato ću ovo da popijem. Evo ga.
Upravo sam završila sastanak koji sam imala. Možete očekivati jednu super priču u budućnosti. A sada kad sam već ovdje u tom naselju da imaju čajnik u Lutići, idem da kupim njih, pošto ih dugo nisam jela, a jako mi sjedo. I idem kući konačno na doručak jer je već jedan sat. Idem napravim ovsaru kašu, bukvalno jedva čekam. Bravo. Za čajnik u Lutići s Heljdom, ili ih imate? Hvala ti. Hvala. To valjda mi ništa. Aha, znači moram da uzmem. Vozim kući jer ću umreti. Iskreno, pala sam jedno 6. I toliko sam gladna. Više neću 100%. Sad čekam doručak. Još 5 minuta i kući sam. Šukit. Ćao. Ćao, Dafi. Ćao. Odmah pravim da jedem, pregledna sam, bukvalno jedva čekam. Napravit ću ovsene pahuljice, oko 50 grama, s obzirom da sam pojela, pide boga koliko onih kiksića. Sad ne radim ili vaga, ne mogu ni da izmerim ovo, ali evo, od prilike je toliko. I sada ću samo da pravim sa tropičom vodu, izmešam i jedna merica i proteina. Sada sve izmešam. Malo sam dodala više vode, ali dobra je. I još samo malinice. Upravo sam krenula za Novi Sad. Hoću da idem da kupim neke patike i nešto još da vidim za trening što mi treba. Tako da, eto vas vodim. Ako se pitate zašto sam u posljednjih nelju dana, 2, 3, 5, stalno negdje sam u Zrenjaninu, to je zato što očinički ne želim da budem ovdje. Da planiram u narodnom periodu da se preselim. Vrlo ću se preseliti u Beograd, da ćemo kako će to sve teći. Ali ja definitivno ovdje ne ostajem. Tako da, eto, u prethodnih nelju dve sam uglavnom u nekom drugom gradu i nešto završavam što se tiče posla, zato što planiram da se preselim. Sada idem po Saru i idemo do promenade, ono, sad idemo tamo, uglavnom malo vrat ćemo da provedemo tamo dalje. Slično, ću ja preći ovaj put. Idemo do banke i krećemo za... Nema kine pojena. Sara, želiš nešto drugo? Kine plavi. Hvala, bebo. Lepota mog grada. Koliko je lepo živjeti ovdje. Ja. Šta? Mala, ti si bebo. Mala, ti si bebo. Mala, ti si bebo. Dođe mi na vrata, treba me hvata. To je bilo, bebo. Nema patika za koji sam došla i samo onako kuprenku koju nisam planirala. Znači da se zakonom zabran ovako mala šulja kada se naruče kapućin. Ja kad naručem kapućino, to mora bude čorba. Ovo iz dva srka popijem. Ne uljela sam se s nekim uljem. Znači ne mogu da sedem, ne mogu prekrasiti noge, ne mogu niš da uradim. Ovo je salatica, uzela smo cezar salatu i jedna i druga. Samo da završim kafu. Samo hejteri će reći da sam jela cezar salatu. Ne brini za sina. You know that my love is true. Pošto da kupim patik i kupila sam trenerku i parfum, tako da krećemo nazad iz Zrenjani. Hoćemo upravo s mamom do grad, idem da kupim patike koje nisam kupila u Novom Sadu. Idem da vidim neki kofer s obzirom da putuje verovatno u nedelju u Zagreb. Tako da idemo sada da rešimo. Pijem kolu i sad ću da upalim drugu omiljenu pesmu. 2, 1, sad! Evo upravo smo stigle u Aviv, idem po svoje lepe patikice, najlepše na svijetu. Gledajte vi ove lepotice sad.
I can't, I just can't. Bukvalno ih obožavam, sad ću odmah da ih obojem. Znači odmah, ove me žuljaju. Da. Uzela sam ovu čokoladicu, white chocolate almond, i uzela sam ovu. Nisam nijednog sad probala, ja sam usijela nešto slatko, tako da sam ovu upravo pokupila iz DM-a. I sad idemo dalje da vidimo, da uzmem kofer negde. Došla sam do Rode, uzet ću ove osene pahuljice, s obzirom da sam danas pravila sa običnim, ali ove su mnogo bolje. I uzela sam još Rio Mare tuljevinu. To je to u principu što se tiče ovog shoppinga danas. Jel čaka stignem kući, pijem kafu i imam i da radi. Upravo sam došla kući i odmah sam skuvala kaficu i uzela da pojedem jednu bananu. Evo ga koferčić, jos! Jedva čekam da idem, u nedelju krećem u Zagreb i tamo sam jedno 4 dana sigurno. Upravo sam stigla kući, skuvala kafu i samo da vam onako par kažem stvari, s obzirom da imam jako puno drive, mislim da neću uopšte više moći da vlogujem danas. Dakle, neki planovi za naredni period što se tiče ishrane, treninga i slično. Kao što znate, jako vredno radimo u mom novom online programu Ishrana, tako da trebam da se najviše fokusiram, da smišljam što više malih obroka i recepata koja će biti dostupna u tim programima i također pripremam još neke pored stvari koja će biti dostupna, tako da sam trenutno bazirana najviše na to. Planiram da skrajem ni po jednom principu ishrane u narednom periodu, mislim da onako bude samo onako zdrava ishrana, da smišljam što više recepta, to isprobavam i da uživam u hrani. Što se tiče treninga, o tome ću vam posebno snimiti video, dakle trening će najviše biti baziran na nekim onako bodyweight vežbama, to planiram da radim u narednom periodu i da onako to napravim baš zanimljivim. Da, onako inače neki life update. Idemo nadalje u Zagreb i tamo ostajem jedno 4 dana. Eto, snimat ćemo vlog iz tamo i bit će to onako jedan super vlog. Vidjet ću se s nekim fitnessicama sa Instagrama, tako da verujem da će to biti super. To je bilo to, nadam se da vas ovaj video dopao. Ja sam stvarno moram da radim, da počnem sve programe. Sutra idem za Novi Sad, ostajem tamo 2 dana, čim se vratim idem za Zagreb, tako da ali pripremam nešto strava i bit će još duplo boljih videa i treninga i ishrane i svega će biti duplo bolje, tako da stay tuned. Ljubim vas, uživajte u ovom danu, uživajte u vikendu koji dolazi pred nama i vidimo se u narednom videu. Ćao! Ovo je večer, imam jako puno drive, bukvalno nisam imala vremena da vam snimam pripremu. Dakle, ovo je u principu integralna tortilja, unutra sam stavila zelenu salatu, paradajz, komadiće piletine, komadiće feta sir, a iznutra sam namazala sa Ela sirom. Tako da ovo će mi biti jedna lagana večerica i nastavljam da radim. Close to each other's.